Eto. Gdje želiš? Samo da. Do kraja? Pa da. Možemo baš samo u kraju. Dobro. Da. Pogledaj kako lepo. Ako se na težu neka, samo baciti, bolje se prebušiti. Pa je bio. Sa mnom? A? Nije ladno. Pa daj do kolena. Oho. Bojim se, jer ne znam da ću se nabodeno. Pa nemoj. Ojoj. Šta? Ovdje je izvor izgleda. Izgleda izvor. Da. A i izgleda kao da je izvor. Ovdje može se doći i odozdo. Kako je lepo! Kako je fenomenalno! Znam. Fina je voda. Onako je hladna, ali nije previše. Samo što duva malo vetar.